Danas o 12 sati bit će sednica Skupštine Gradske opštine Crveni krst u aktualnom sazivu. Jedna od važnijih tačaka bit će donošenje lokalnog akcijonog plana za pošljavanja Gradske opštine Crveni krst. O svim aktivnostima ove opštine, predsednik Miroslav Milutinović. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Na što se odnosi ovaj lokalni akcijoni plan za pošljavanje? Pa mi smo u budžetu za ovu godinu, 2020. godinu, baš izdvojili dosta sredstava kako bi naši sugrađene zaposlili. Tu je ova kategorija invalid, invalidna lica, najviše smo to uzeli jer smo tu i sa jednim projektom aplicirali u Ministarstvo za rad, mm -hmm. tako da će oni učestvovati negde oko 60-70%, a mi je ostalo. I ovaj, produžujemo tu našu saradnju od prošle godine. Sada smo duplirali ta sredstva oko 1.200.000 dinara tako da ja na obusno zadovoljstvo ja mislim i da će naši sugrađeni biti zadovoljni. To je projekat otprilike traje 4 do 6 meseci Pa koliko ljudi će biti zaposleno na taj način? Da je oko osam naših sugrađana Aha. biti zaposleno. Tako da ja mislim da ovaj ako rebalans budžeta pravimo tamo negde, planiramo oko juna meseca, da će biti malo još više sestava oko zapošljavanja. Nedavno je na području Gradske opštine Crveni i Krst otvoreni klub za zapošljavanje Roma. Jeste, to smo aplicirali jedan projekat e, Evropska unija i ko, Stalna konferencija gradova i opština. Dobili smo taj projekat 66.000 eura, s tim što i naša gradska opština Crveni krst učestvuje sa 7000 eura, a to je jedan projekat gde ćemo negde oko 50 Roma naših, ne baš svi sa naše teritorije, moći će i sa drugih teritorija, gde ćemo ovaj, ih obučavati, iz tog projekta će se plaćati, da dobiju sertifikate za šofere, za varivače, molere, pekare, a plaćat će se, kažem, iz projekta, tako da ćemo, siguran sam, jedno 50-ak porodica romske populacije moći od svog rada i da imaju neki boljitak. Kasa Gradske opštine Crveni krst ove godine je teška oko 173 miliona dinara, ali tako? A i socijala će kroz ovaj budžet biti sagledan sa 5 miliona dinara, što je za milion dinara više nego prošle godine. Tako, u ovom budžetu za ovu godinu smo povećali Povećali smo zato što naša gradska općina Crveni krst je prepoznatljiva malo kroz to siromaštvo. Imamo preko 3000 Roma, da je i tekako siromaštvo, ali mogu da vam kažem imamo i 23 sela, da i tu postoji siromaštvo, ali na ovaj, naše zadovoljstvo ranije kada smo imali jednokratne pomoći da dajemo, sada su A, dosta smanjeno to znači iz godine u godinu standard naših stanovnika je sve veći i veći tako da stvarno je zadovoljstvo da bar tu postižemo te rezultate ali smo ipak odvojili malo više para kad kažemo ovaj, oko, ne mora to porodice koje, siro, koje su siromašne mi imamo jednu kategoriju gde ovaj, smo bacili akcije nad sada to je ovaj, porodice koje imaju troje i više dece i izdvajamo po 15.000 tu imamo negde ti desetak porodica, gde ćemo po 15.000 malo pomoći, koliko toliko. Pomoći ćemo i samostalne majke, tu imamo oko 35 porodica na teritoriji naše opštine i tu ćemo po 15.000 dinara pomoći. Kažem kroz ovu jednokratnu pomoć, ja mislim da smo za ovih dva meseca već dali oko milion 200, i 200-300.000 i pomažemo koliko se može. Ali dosta pomažete i sport i kulturu, evo izdvojeno oko 7,7 miliona, povećana će biti izdvajanja i za održavanje seoskih vodovoda. Evo recimo u Runiku trenutno ovaj, je proglašeno da ne sme da se koristi voda, da nije dobra. E, to znači da, da razmišljate o zameni kanalizacijone vodovodne mreže, možda negde i nema. Kakva je situacija? Jeste, svakog dana, malte ne cisterna sa pijaćom vodom ovaj odlazi mi smo u početku ta cisterna je koštala gradsko opštino 80.000 dinara sada već ovaj ne plaćamo ove cisterne koje sada idu u dogovoru sa za, za, ovo, službom za varene situacije A, rujnik je, je u pet imamo ovaj selskih vodovoda gde je i rujnik uh -huh. tu je baš karakteristično i malo je zagađena voda ali tu je i boga mi, izvorište presušilo, tako da ćemo morati hitno da rešamo na neki drugi način. Razmišljamo oko ovog huma gde smo hum sada rešili. Evo mogu da kažem da od danas će početi priključci e, za vodosnabdevanje u humu. Završeno je materne kompletno i vodosistem je ispran, ono očišćen i danas počinje. Što se tiče huma, e, kada završimo sa Jel ja ste nam ništa želi to? Jel hoće da uzmu te priključke? Kako da ne pa? Oni su se u dogovoru. <laughs> pa tako je, 54... Zato što je ranije godina bilo ne, problema. Ne, ne, i to je bašo veliko interesovanje. Aha. 54 miliona to je jedan veliki projekat, to je hum Brenica, znači i Brenica sa druge teritorije, opština se reči. Posle toga u humu već planiramo i pravi se dokumentacija da već posle uvođenja što se tiče vode, da i kanalizaciju rešimo, i malo pre sam rekao, tu gledamo i rujnik da rešimo oko tog vodosistema. To znači tražite sredstva, preko raznih projekata ćete to raditi? Sredstva je grad izdvojio. Izdvojena su sredstva. Da, iz budeta grada će biti uh, građevinska sezona, mogu komodno da kažem da na teritoriji gradske opštine Crveni krst nije ni stajala, iako je bila zima. Uh -huh. uh, radi se, pogotovo sada koje smo već planove od 1. marta imaćemo baš veliku građevinsku sezonu, u jeseni prošle godine. Mislim da je toliko urađeno kao prethodne tri da nismo uradili. Radi se, ima para, a što ovaj, najviše nas ovaj, slobodi je to mi za sada od 23 sela, 19 sela naših nemaju kanalizaciju. Ali predsednik države, gospodin naš Aleksandar je rekao da će do 2025. godine sva naseljena mesta morati da imaju i vodu i kanalizaciju i da je u ovom akcijnom državnom planu izdvojeno 3 milijarde eura koja će se isključiti... Jeste neki projekat na Paliluli već nešto slično se radi da se menja ta... Tako, Palilula, boga mi, što se tiče sobraćajnica je dosta urađeno. Mm -hmm. Kod nas je malo oko vodi i kanalizacije. Ove godine ćemo akcije nadbaciti na sobraćajnice. Već smo ovaj zaplanirali kao prioritete nekih ulica, imamo negde oko 39 ulica koje su jedan kroz jedan, kako to kažu geometri i katastar, znači imovinsko pravno rešene, mm -hmm. koje mogu odmah da se rade, naravno da neće svih 40 da se rade za godinu dana, ali imamo i oko 40 ulica, koja će se radi televizovati. znači da uopšte nije bilo asfalta ili da će da se Ni, uopšte nije bilo aha. tako da će kompletne ulice da se rešavaju jer uh, u našim mestima najveći problem što se tiče komunalne infrastrukture ne postoji selo koje nema bar jedan problem, da li je to sa da li je voda, da li je kanalizacija, ali punom parom radi se i... Znači pravite strategiju šta će prvo i kako i po prioritetima. Tako, ali, tako... i već smo čak i neke prioritete dali. Prioritete dobijemo od naših savjeta građana, uh -huh. mi ih onda ovaj, svrstavamo i preko naše službe dajemo gradu, to je direkcija za izgradnju grada. Sada smo mi dobili ingerenciju kao gradska opština, sve gradske opštine, da možemo i atarske puteve da radimo. Uh -huh. To je ovaj, problem broj jedan, naših naručitelja na selu naših sugrađana i mislim da i ove godine smo zaplanirali e, negde oko 15 km da i to uradimo. Dobro, što se tiče drugih projekata, znam da dosta ulažete i obrazovanje, da se je bio jedan veliki projekat preko granične saradnje oko tehničkih škola. Da li nešto u budućnosti slično planirate? Planiramo i, i aplicirali smo takođe, ovaj, vidjet ćemo kako ćemo da prođemo, ali ovaj, već imamo dva projekta, tako da smo što se toga tiče tu zadovoljni. Evo samo da proverimo još informacije za kraj. Juče iz javnog komunalnog preduzeća Medijana su nam rekli da postoji nekoliko sela gde ima organizovan odvoz smeća i da će ove godine još desetak možda da bude u planu. Jeste. Kako se S... borite vi protiv divljih deponija? Što se tiče ova javnog preduzeća Medijana, sve pohvale od počeva od menažmenta i radnika Medijane, sve naše divlje deponije otklanjuju od, ovaj, se i za nepunih mislim od naših intervencija za nepunih desetak dana e, sad ponovo imamo jer je tu malo i savest naših građana mi uklonimo du, divlju deponiju za nepunih 20 do mesec dana ponovo počinje to ali se borimo sa tim problemom dobro, po, hvala puno što ste bili naš današnji gost hvala što ste me pozvali u nastavku gledamo reklame